da im preduzeća posluju odlično, posebno direktori javnih preduzeća. Ja bih volio da imaju bonuse. To danas nije baš tako lako izvodivo. Ali je evidentno da su, znate, na društvenim mrežama, društvene mreže služe za kritiku. Ja još nisam video društvene mreže, izuzev organizovanih, koje bi hvalile. Čak i ove koje kritikuju su organizovane. Pošto ponekad sedim sa prijateljima i kažem, hajde da damo negde neki komentar i uopšte ne možemo da dobijemo telefonski kontakt kad se kaže šta želiš da kažeš. Najgore je to što se mediji pretvaraju u nekakve forume. Što su mediji otprilike zavisni od skandala i senzacije na naslovnoj stranici, jer im od toga direktno zavisi tiraž. Što smo uveli građane u situaciju da ne pogledaju novinu koja piše